Pesmom, igrom, osmesima i grajom mališana iz predškolske ustanove Nada Naumović svečano je otvorena ovogodišnja Dečija nedelja, koja ova godina ima za cilj da promoviše odgovorno roditeljstvo. Roditelji, dođite, družite se sa svojom decom, to je inače poruka ove Dečije nedelje odgovornog roditeljstva, a takođe i poruka da se poboljša natalitet. Centar za razvoj usluga socijalne zaštite je Knjeginja Ljubica jedan je od partnera u organizaciji ovogodišnje Dečije nedelje. Pored pruženja tehničke podrške, tokom čitave nedelje, centar će u subotu 12. oktobra predstaviti i rad Centra za mlade, koji već godinama okuplja veliki broj dece iz grada i okoline. Naša generalna manifestacija je u subotu u okviru Dečje nedelje, kada će se predstaviti mladi muzičari, plesači, i tu aktivnost realizuje zajedno Centar za mlade i Politehnička škola. Također su uključeni svi naši korisnici, kako i Centar za mlade u Vašarištu, tako i Ždraljici. Tradicionalno i predškolska ustanova Nada Naumović učestvuje u realizaciji Dečje nedelje. Pored predstavljanja na trgu kod krsta, u ustanovi organizuju niz dešavanja u okviru svih vrtića, a centralni događaj je susret prijateljstva koji će biti održan u sredu 9. oktobra u pozorištu za decu. Ono što želim da istaknem, to je tradicionalno, to je naš čuven susret prijateljstva, pa to će biti na platou ispred Skupštine grada i u pozorištu za decu. Drugog dana obeležavanja Dečije nedelje od 12 sati na trgu kod krsta biće promovisana biblioteka igračaka obrazovno-kulturne zajednice Roma, Roman i Pen, pod sloganom Deca deci, a svi zainteresovani mališani moći će biblioteci, ukoliko to žele, da poklone i neku od svojih igračaka koju više ne koriste.